Malo nervira. I onda ću vam poslati. Ako želite, samo pišite u komentare što želite da snimam preživljavanje. Moram se pomenuti, nemam premium account, pa nažalost neću moći igrat Mineplex. Pa neću moći igrat Mineplex jer nemam premium account. Ako neko baš koji radi account, ako želi neka mi pošalje na kanal i ja ću to napraviti. Igrat ću Mineplex. Oprosti, tak je crno, zaboravila sam na ekran. Tako, oprosti, tako je bilo crno. Zaboravila sam, pa zato. Meni malo na početku laga. Kada odem na creative, ne laga uopće. Evo, vidite, ovo sam vam ja napravila jučer. Ovo sam napravila danas, ovo je tu. A ono tamo sam napravila jučer. Ništa da mi se nije radilo, pa nisam nešto da radim. Pa sam to. Ja možda, ako želite da preživljavam, samo recite, upišite komentare, lajkujte i subscribeujte, šerajte i možete se dopisivati, možete mi slati poruke šta da snimam, preživljavanje, da nešto napravim i tak dalje. Pa samo nemojte onak da kak je bilo sa Serbian Games BL, da neko ne bi kopirao stranicu. Nemam ja niš protiv, ali ako neko pošalje, napravi stranicu isto Nika Martinović, onda, mislim ne, stranica će se zvat Cat 1, 2, 3, 4, 5. Pa radije i ja ću vam opisati, moja će se stranica ipak zvati Creation Games NM. Ako želite da saznate šta znači NM, upišite, pa ću vam malo ja reći. Ako želite da vas pozdravim, samo upišite Nika pozdravi me i ja ću u sljedećim epizodama vas pozdraviti. Možda ćemo igrat zajedno, ali oprostite ako neću moći na Skype, jer ova tu aplikacija baš nije dobra, nećete se čut, pa nažalost ćemo se morat dopisivati dok ja ne skinem Bandicam. Ako neko želi, može mi poslati link od te stranice, može li mi to poslat i to je to. Da, sam vam htjela pokazati svoj plot, ništa drugo, pa u sljedećoj epizodi ćemo preživljavati, pa lajkujte, subscribeujte, šerate i vidimo se, samo malo, prostite, i vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!